Koliko su oni vešti, a pogotovo ove naše lepotice, princeze. I eto, uživajte sada u malo odraslijim, a onda se opet vraćamo deci i muzičkom zabavištu Bivak. Prijatno vam! Ja, držao. Dobar dan svima. Malo pre je bio održan turnir u mlađoj kategoriji i pobednik Čeda molim da izađe. Vidite. Došao te vidite za delo norma. Ustani.